možemo da krenemo. Ajde sad. Ti najviše vremena provodiš sa decom u ovom vremenu. Kako se ona nosi sa svim ovim nesrećima? Deca su super, mi se baš mnogo trudimo, kod deca ima nas dosta. Dosta nas u stvari radi sa decom, što psiholozi, pedagozi, animatori i razni drugi. Mi se svim trudimo u stvari da njima ovde bude kao na ekskurziji. U stvari to je bio taj neki prvi period adaptacije. Sad već lagano, pošto nam dolaze svi na bum, razni zabavljači, pozorišta, imamo, postoji neki spisak gde se upisuju, pa da im to, pošto ne znamo koliko će trajati, da mi imamo i za kasnije tako nešto. A ovaj, nego što ih sada, pokušavamo malo da ih teramo, uslovno rečeno, da provode vreme na malo i sa roditeljima, pošto je to roditeljima potrebno, da se ne otuđe od njih. Tako da, u principu, njima je do sada, a i sada, bilo kao na ekskurziji, sad smo se upravo vratili sa gimnastike, vodio sam ih, postoji ovde u blizini jedna sala u kojoj ja ponekad treniram i vodio sam ih tamo da treniram. A kad su pristigli i sve to, o čemu su najviše pričali i kako su se tad ponašali pre nego što su se adaptirali na ovu situaciju? Vrlo brzo su se prilagodili jer bio sam od samog početka. Inače radim s decom dosta dugo i pošto sam bio od samog početka nisam im dozvolio da sede da razmišljaju, nego odmah, a dođete vamo, igramo se itd. Tako da nije bilo prilike, nekoliko dece, u stvari bilo je pri spavanju, nekoliko dece mi je reklo da kad spava, da, to jest majke su mi rekli, da se budi i viče voda. Toga je bilo, sad ne znam, nisam pričao roditeljima za sada, ali svako jutro kad dođem pitam decu da li su se naspavali. Sad u svakom slučaju kažu da. Pre dva dana on nije isti bio odgovor. A kog su uzrasta, uglavnom, deca? Uzrasta su... Imamo bebice neke, ne znam koliko tačno imaju, i recimo od 4 godine do 15. A ovi stariji, oni su sigurno malo svesni što se sve dešavalo. Sad, kako oni gledaju na sve to, što misle će se dešavati dalje i svega toga dalje? Stariji su sigurno svesni, samo ja lično nisam komunicirao s njima o tome. Da li neko od kolega, ne znam. Ja lično nisam komunicirao, ali znam da i oni sad koriste ovo vreme. Upravo su otišli na bilijar. Igraju bilijar, futbal, nekad se druže s nama i sa mlađima, nekad, u stvari, u većini slučajeva, samo inicijativno idu uz dopust roditelja, naravno. U šetanje, igraju futbal, idu na bilijar, to im je sad najzanimljivije, a to je blizu, valjda im dozvole da igraju, pa eto to. Hvala ti puno i svaka čast. Ma, nema.